Pozdrav svima i dobrodošli na novi video na mom kanalu i danas radimo jednu malo specijalniju reakciju što nisam vidio da je itko radio, a to je 10 stadiona koji kako izgledaju sada i kako će izgledati u budućnosti, to jest kako neki klub planira da napravi neki svoj stadion. Uglavnom ja se nadam da ćete uživati u ovoj reakciji i ako želite još reakcija, obavezno razvalite like button na ovom videu i obavezno dole lupite subscribe, a razvalite malo like button, sad sam krenuo zakašljat, tako da malo vratimo aktivnost na kanal i nešto ću vam obećati. Znači sljedećih 5 dana možete očekivati svaki dan FIFA video, kakav god, drugačiji, svaki će biti drugačiji, svaki dan bar drugačiji, tako da možete očekivati svaki dan FIFA 17 video, pošto uskoro se oprostamo od FIFA 17, selimo se na FIFA 18. FIFA 18 demo, naravno. A da ja previše ne duljim, možemo polako krenuti sa ovim videom, to je 10 stadiona. Tako da, idemo. Kao što inače, original link imate dole u opisu, naravno, kao i uvijek. Idemo polako, ovdje je intro, ok. Ako se zakašljem u trenutku gledanja reakcija, ispričavam se, ali malo sam onako nahlađen, malo kašljem. Evo ga Tottenham. Znači, kako im izgleda sadašnji stadion, i građen je 1898. godine i kapacitet je, zaokružujemo na 36.000, i pazite kakav planiraju da se dovrši 2018. godini. Pazite, znači izgleda brutalno dobro. I dole ćete mi napisati koji vam se stadion najviše sviđa. Pazite kako izgleda iznutra, stvarno mi se sviđa. Evo ga i Valencia, kako izgleda sada, 55.000 sljedećih mjesta, a 2019. pak planiraju ovaj stadion koji stvarno izgleda jako moćno i jako, jako dobro. Evo ga sada pak od Galatasaraya i on ima 52.000 mjesta, 2011. je napravljen, a ovo planiraju da bude gotovo ove godine. I nešto malo mi ima slika, ne znam zašto, ali ok. Uglavnom, ovo je sad stadion Rome koji planiraju napraviti, znači brutalno. Pazite kako izgleda. Stvarno je jako, jako lijepo. Naravno, neki stadioni imaju više slika, pošto neki klubovi su se više otvorili što se toga tiče, a neki manje. Evo ga stadion od Manchester City-a. A koje godine, 2017. planiraju da imaju ovaj stadion, što iskreno ne znam da li ću uspjeti baš u ovoj godini, pošto ova godina je pri kraju, oni to još nemaju. Ko zna, možda su se i preselili, nemam pojma. Ovo je stadion Atletico Madrida i oni su se preselili na novi stadion i imaju ovaj stadion i stvarno stadion izgleda jako, jako dobro. Meni se malo zasuzle za oči, ali to je zato što sam sad zakašljio. I stvarno jako mi se sviđa stadion, stvarno izgleda jako, jako lijepo. I baš je brutalno napravljen, stvarno svaka čast. Idemo na sljedeći, to je San Siro koji je napravljen 1925. A pazite što oni planiraju 2018. da imaju. Šta je ovo, Isuse Kriste? Cool izgleda, ali ne znam kako će to biti uživo. Vidjet ćemo. Tako da ono. Evo ga i Stamford Bridge od Chelsea-a. 41.000 mjesta, imaju jako malo mjesta. 2020. planiraju ovaj stadion, iskreno ovaj stadion mi izgleda kao radijator. Ali, okej, ako se to njima sviđa, okej, meni se iskreno ovaj mi je nekako najružniji do sad. Ispričavam se svim fanovima Chelsea, ali najružniji mi je. Evo ovog brutalnog stadiona Camp Nou, koji stvarno ovako i ne izgleda baš nešto, ali ovaj novi izgleda brutalno i prefantastičan je i previše mi se sviđa, pazite kako izgleda, kako bi trebao izgledati. Znači nešto fantastično i prelijepo, znači stvarno jako mi se sviđa. Stvarno jako mi se sviđa. Ako bude ovakav, meni će biti ovo fantastično, pošto ja planiram, brate, u životu jednom otići na utakmicu Barcelone. Ovo je stadion od Real Madrida, Santiago Bernabeu. A ovo planiraju budućnosti, što se meni iskreno ovako ne izgled i ne sviđa. Krivo ćete me shvatiti 100%. Ali ne sviđa mi se to što je gore zatvoren, ali krov će se moć otvoriti koliko sam čuo i ako će to moć,
to će biti stvarno jako super. Ali ne sviđa mi se što je stadion zatvoren, pošto stadion za mene je da to bude otvoreno. Ovo je moje osobno mišljenje, ali ovo izvana, slike kako će imat i to sve, to će biti stvarno brutalno i realno, stadion stvarno izgleda prelijepo. Ali eto, napišite dole koji vam se stadion najviše svidio. Ne znam zašto, ali meni se nekako od Rome svidio stadion, stvarno jako lijepo izgleda. Uglavnom ljudi, imate originalan link dole u opisu, tako da mi se vidimo u sljedećem klipu. A ja se nadam da ste vi uživali, ostavite like obavezno na ovom videu, dole lupite subscribe. A mi se vidimo u sljedećem klipu, a do tada, bye!